Hoće, to. Se slikaš? To, ajde, tako? Čujem, evo kad ne, kako ti ti? Dođi. Sudaj, suporta. Bravo. Dođi, gledaj, neće niko da. Dođi, nosi. Dođi. Bravo. Vidiš, niko ti neće uzeti, samo ćemo ti uzeti i ćemo ti opet baciti. Ajde, dođi. Pa. Supota! Makni se, nemoj. Pa, bravo, pa. Pa, porta, pa. Bravo. Pa, porta, pa. Dođi.